Šta je za tinejdžera davno? Mnogo mi je bilo gore kad sam bila u njenim godinama i imala znanje psihoterapeuta. Šta se sada dešava u tvojoj glavi? Tako je to pitanje na dnevnoj bazi. Malo je puštam da istražuje tako kako soba treba da izgleda, ali onda u nekom zvuči tmurno i onako dosadno. Wow. Dosadno i tmurno. Zašto smo vas zvali uopšte? Ili da ih izbacimo iz studija? Pa to je najbolje. Ume da nosi vrlo ponosno i inspirativno sve ono što ja nisam. Jesi čula? Zašto si je mogovala Aleksandra? čak i ne razumem. Treba mi vreme da shvatim. Ok, opt. Baš mi je ona šta? Op. Op mi je. Op. Okay. OPP. Ja sam, moja mama... Naučila bi da kuva. Zahvalna sam što nije bilo previše X-a. Zahvalna sam ti što si tako lagano iskrena sa mnom. Moramo i da pustimo da deca se razvijaju kroz svoje neke pokušaje, pogreške, razumevanja, iskustvo i tako. Ja sam isto tako naučila i sad govorim ljudima onako često da ih volim, samo tako i eto, mislim tako i od mame sam to naučila. Cool, kad je ovako dosta ljudi u studiju. Pa Nismo baš navikli. A imali smo epizodu prethodnu bez vas dve i ja sam bio u fazonu, wow, sad možemo da radimo šta hoćemo. Pustio si se malo. Ja sam malo bio dete, ali imamo ovde dve posebne gošće danas. Sa nama su Hristina Đurić i Petra Blagojević. Da, dobrodošle u Nesavršenu seansu. Ste bile nekad u podcastu? Ne. Nikad. Prvi put. Wow, pa kako je ovde? Kako se osjećate? Pa, posebno. Da, baš je onako čudno. Ne znam, nikad nisam bila u ovakvoj sobi. Nije tako cool kao kad se gleda na YouTube-u. Ovde se vidi svašta. Da, se vidi još druge perspektive. Baš je čudnije. Da. Dobro, prava reč, čudno. A dobro, čudno. In a good way, na dobar način čudno. Jeste. Šta bi bilo jedna reč za čudno na dobar način? Čudno na dobar način. Iznenađujuće prijatno. Iznenađujuće prijatno. Ajde, sad će to Hristina malo da provuča kroz svoj stil. Da, super. Dobro, napravit ćemo nešto te uzbudljivosti. Da, što smo vas pozvali ovde? Pa, eto, malo da se igramo, da istražimo kako je to živeti u kući sa naše dve i gošće stalne, ali i dva domaćina Nesavršene seanse, kako je to živeti sa psihoterapeutom, kako je to živeti sa prosvetnim radnikom, o tome možda i ja mogu nešto da kažem. To. Imamo i mi svoje izazove. Kako je njima sa nama? To, naravno. Petra, tebe nismo pominjali kada smo pričali o prokletićima. Prokletiće smo uveli još davno i u svakoj epizodi imamo po neku sliku prokletića koju prokomentarišemo, ali glavni krivac, jedan od glavnih krivaca za nastanak prokletića si zapravo ti. Jesam, da. Pa to je nekako, krenuli smo, nismo samo ja, to smo i ja i moj kum. To je bilo baš, mislim, sad ja mogu kažem odavno, ali kome sad kako je to? Relativna stvar. Šta je za tinejdžera davno? Koliko je to? 8 godina, mislim... To je iza nas. Jeste, da, mislim, imali smo 8 godina, znam, bilo nam je dosadno i sada dali su nam tako papir, olovku i mi ovako krenuli nešto smo da crtamo ovako, da se neku animaciju da nađemo. I ja sam nacrtala jedno srce sa rukama i nogama i moj kum, on je nacrtao isto tako, krenuo da imitira moje crteže, da kažem. I ja sam onda smislila kao, na primjer, znam da prvi crtež je bio neki sladoled kao ispada na pod. Onako i onda smo, splash. i mi smo onda krenuli da crtamo sve gore i gore situacije koje mogu da se dese u svakodnevnom životu nekome. I onda smo jednostavno krenuli do tih 5 dana što smo bili na putu, na skijanju. Svaki dan smo crtali sve više i više. Problema. Baš intenzivno, da, problema. Ne znam kako smo dobijali te ideje toliko, ali onda smo napravili na kraju tog našeg puta jednu izložbu malu sa svim tim crtežima. Zalepili smo po sobi svugde i onda se, eto... I onda smo mi to videli. I onda su, eto... I šta se onda dešava da smo videli. kada odrasli ukradu prokletiće? Da. Uz dozvolu. Je li to dobro? Nije dozvolu. Jel imamo dozvolu? Ne, za sada ne. Sad više ne.
Pa ne znam, mislim, puno se ta priča preokrenula, više nije ono što je bilo na početku, ono što je trebalo da bude. Bajaga ima pesmu o tome. Pa kad ti gledaš sad ove slike koje sad idu i u ovim kadrovima, kako tebi ovo deluje? Je li ovo nešto zaista tvoje ili kažeš ovo su mi oteli? Ja ovako ništa nisam crtala, mislim, jedan od ovih likova ja nisam nacrtala niti kreirala. Meni nijedan od ovih likova nije poznat. Aha, ni Friedrich, ni Pa on ovi jeste, koji su- ali aha. to nije naša Nije srce. originalna kreacija, da. To je sve bila samo srca, porodica puna srca. Dobro, imamo i srca i vidjet ćemo i srce. Znači, to je bilo pre 8 godina, tad si imala koliko godina? 8. Znači, sad imaš 16 godina, ideš u srednju školu. Da. Koju? Francusku. Ah, tu parles français aussi? Oui. On peut continuer en français si tu veux? On peut, oui. On peut le faire. Oui. Très bien, très bien. Dobro, super. Hvala ti, Petra. Imamo i Hristinu. Ti, Hristina, imaš koliko? 15 godina? Da. Ideš u... Nikolu Tesla, elektrotehničku školu. Wow. Smjer multimedije. Multimedija. Pa ti si onda na pravom mestu. Podcast je za tebe druga kuća, jel? Pa da, od prilike. Ništa, ti ćeš da nam montiraš posle. Pa hoću, mislim ja volim, iskreno baš mi je drago što sam to izabrala, baš volim, interesuje me da pravim tako animacije i videe, da editujem i to, tako da dobro sam odabrala. Super, dobro. Aleksandru i Hristinu znamo svi jako dobro, ali evo, hoćete se predstavite nekako, ćete da budete mame danas? Pa ne znam, pa možemo da budemo i mame. Možda je, ne znam da li je vi više voljeli da budemo mi domaćini ovog ambijenta za vas ili da budemo mame. Ali što se nas tiče, teško je. Mi smo sad kao ono srce njihovo podeljeno. Da budu domaćini ili mame ili nešto treće? Ili da ih izbacimo iz studija? Pa to je najbolje. Mislim da je najbolje. Režija, molim vas. Ne, ali zamislite, sad mi ulazimo u terapeute i onda zamislite da mi nismo Nemojte. to. Nemojte. Ne, mi nismo tu. Što sam htjela da kažem, da, ima ona jedna animacija tvoja, da se vratimo tvojim pokradenim idejama. Znači, srce iz 2 dela. Zašto? Zašto smo mi vidjeli da je iz 2 dela? Zato što svi nosimo bar neku borbu. U svakom trenutku imamo bar jedan konflikt koji vodimo, bar jednu dilemu. Dobro. Ne bi bili ljudi, kada bi sve bilo tako posloženo da mi nemamo unutar sebe neki mali rat. Da, jeste to istina, ali to sada iz svoje perspektive. Mislim, to je na početku može da bude... Onda joj pokaži da je ovo zabranjena tema i da stane. Da. Može da bude... Ja insistiram da njih dve upravljaju. Zašto njih dve ne budu domaćini ovog podcasta? A mi ćemo se nekako onda da vidimo kako je biti u poziciji da... Samo ti lepo, tebi jako dobro je. Ajde. Moderiraj to, oni ne znam da li će koristiti, oni su dobili sad pravo. Dobro, ali evo moram da dam i mamama ako ima neka zabranjena tema. Dobro. Ovo zabrana i dozvoljeno, a slažem se ili da. Yes, no. Čiji ste blokirali roditelje? Mada su nam malo pomešane poruke da je ovo crveno i yes. Da. Dvostruke poruke, zbunjivanje, ali dobro. Hoću da pitam mame, kako je onda biti mama tinejdžerke, odnosno tinejdžerki u tvom slučaju, Aleks, i kako je biti roditelj sa znanjem psihoterapije? Nekad je to otežavajuća, nekad olakšavajuća okolnost. Otežavajuća okolnost je kada primetim da bi bilo da se nešto možda dešava, jer pratim njene neverbalne, znam je prosto dovoljno dobro da mogu da primetim i po neverbalnim znacima da možda nešto se dešava, a ono u nekom trenutku neće o tome da kudim. To mi onako bude izazov da malo ispustim loptu i da ispoštujem njen tempo, a to mi je otežavajuća okolnost što primećujem, a olakšavajuća okolnost je što sam iskoristila ta znanja da sebe možda malo nekad regulišem bolje. Jer nisam sigurna koliko je dobro da ulazimo u komunikaciju kada smo sami disregulisani. Tako da u tom slučaju mi to dosta... Ti biti regulisana da bi... Znaš, koje su moje roditeljske kontaminacije, kad me dete preplavljuje, kad me anksioznost možda preplavi, tad možda nije baš najbolji moment da uđem u neku dublju razmjenu. I to sam naučila da pratim i da nekako sebe zaustavim. Eto, tu mi je onako olakšavajuće. Lep uvid i lep savjet za roditelje, verovatno. Kristina se zamislila. Da, gledam kako si nam ovo posložio, ovako ove karte, kao da igramo tabliće.
Znate, čim, Što nekad i jeste, čini Pa ne, se. nisam se zamislila, nego gledam kako da uđem kako da balansiram, što kaže Alex, između svih tih uloga i šta je ono što bi bilo u ovom trenutku najinteresantnije da u ovoj postavci koju smo napravili, što bi rekli na početku ovom, kako smo rekli, slučajnom uzbudljivom susretu u jednom vašem prostoru budućeg grada, života i napredovanja, šta mi možemo da napravimo sada, kome se mi obraćamo, ko hoće i šta od nas da čuje, smo interesantniji mi, deca, šta si ti mene pitao oko toga, da li sam kao psihoterapeut i roditelj? Roditelj sa znanjem psihoterapeuta, kako Šta je nam je biti možda roditelj olakšavajuće, tinejdžerke, je šta? to dobro, je li imaš Znaš utisak kako, da... znaš što mi je bilo teže? Bilo mi je mnogo teže da budem dete sa znanjem psihoterapeuta. Sad mi je super. Sad je baš kako treba. Da. Mnogo mi je bilo gore kad sam bila u njenim godinama imala znanje psihoterapeuta, a oko mene haos, histerija, zbrka, odrasli u potrebi. Da. Sad je nekako, znaš, sad imam to znanje, ali imam i odgovarajući kalendarski uzrast. I vam čitaju misli nekad. Konstantno. Konstantno. Konstantno, tako kada sedim, ja sedim, ne znam, ne radim ništa, onda samo pogledam sa strane i vidim mamu koja me gleda ovako. I onda mi stalno ovako, o čemu razmišljaš? A šta je sada? Šta se sada dešava u tebi? A šta se sada dešava u tvojoj glavi? Tako je to pitanje na dnevnoj bazi. Kako ti je mozak danas? To su neka baš onako kompleksna pitanja. Što donosiš danas? Sećam se, nije Da li te istina, boli zato glava? što sećam da sam sedela, ja sam jednom bila sa drugaricom koja me to pitala i onda mi ona, kako sam njoj prokomentarisala, ona je rekla da bi ona htela da čuje od svoje mame tako neka pitanja nekad. Kako joj je mozak danas? To se kaže da je privilegovana što neko toliko gleda, da je neko tako samo gleda i ne postavljaju pitanja. Aha, pokazala si false, jel? Dobro. Dobro. Kako Pa Alex isto. čita misli? Pa da, isto tako, pričala sam bukvalno pre neki dan sa mojom sestrom i onda ona ulazi u sobu i kaže kao, Kristina, je sve u redu? Ja kao, što ne bi bilo? I ona kaže kao, pa uvek kad pričaš tako sa sestrom, kao nešto nije okej. Kao, stvarno je sve bilo okej, samo smo normalno pričale i da, eto. Ti nemaš brata ni sestru, ili tako? Nemam. Ti imaš sestru. Kako je to? Je li dobro biti jedinica? Pa, mislim, meni jeste, pošto sam ja sada baš jedino dete trenutno u porodici baš. I nekako je mislim da kažem fokus na meni od dece, ali ponekad isto bi želela da imam brata ili sestru u nekim trenucima sada. Kada se, na primjer, nešto svađam sa roditeljima, pa kada mi treba neko saveznika. kad mi treba neko ko živi sa mnom da razume otprilike tu istu situaciju. Tako da nekad i bi stvarno poželjela da imam brata ili sestru moje godište ili starije. Ja sam isto jedinac, tako da te razumem u potpunosti. Meni je jako drago što imam sestru, pogotovo stariju, zato što za sve mi pomaže, pa i za školu i za sve savete, uvijek imam na nekog da se oslonim. Mislim, imam i jako dobre drugarice isto, ali nekako je drugačije kad ti je sestra, nekako si sav svoj, kao lakše. Jeste, verujem. Da li mislite da vaše mame kao psihoterapeutkinje da vas bolje razumeju nego što druge mame razumeju vaše vršnjake? Pa iskreno da, zato što mislim tako kad mi drugarice pričaju to, mislim da moja mama ima više razumijevanja, onako strpljenja i zna nekako više stvari. Pa onda ti nekad preneseš drugaricama to što smo nas dve razgovarali. Pričali smo pre nego što je počela nesavršena seansa da su slušale, da znaju o dramskom trouglu i tako nekim konceptima osnovnim, tako da već su ušle u taj svet. Nadam se da ih nisi učila o dekontaminaciji, dekonfuziji i ostalim stvarima. Super, dramski trougao, wow, super, imamo onda edukovane mlade. Pa i ja bi tako isto rekla, samo ja nekad kad mi treba ovako neko ko će da se slaže sa mnom u šta god da kažem, to nije nekako su mi drugarice više za to. A kad mi treba negde da odem za neki pravi savjet i za nekog ako mi treba baš neko iskreno mišljenje, onda odem kod mame, zato što ona, koliko god ja
ne htela da verujem u to. Mislim da najbolji savjet je daje ona, koliko mene god nerviralo to nekad, zašto ne želim da to bude tačno. Oko nekih drugarica to inače uvek bude tačno na kraju, tako da. To je ta intuicija što smo rekli, koju osjećamo, mislim, osjećamo čitavo polje u kojem se nalazite. Ne samo šta je unutar vas, nego nekako možemo da sagledamo i kontekst u kojem se nalazite, pa možda malo da kažemo u nezgodnom trenutku dok vi još uživate u riziku, a mi vidimo možda da ima i neko bolje polje za vas u kojem biste možda više. Tako da to, a tako smo dosadne, zato što to je naše iskustvo i potpuno vas razumem, to je nešto što vi treba proživite i onda je to beskrajno dosadno slušati, ko da sad ne znam, učiš balet iz knjige ili da učiš tenis tako što čitaš o tenisu. Jeste, nekad je teško da se mi zaustavimo i sa ovim znanjem da pustimo da i same pogreši uči svoj grešaka. Mislim da mi je to isto izazov. Što kažeš, vidimo, anticipiramo neke stvari, ali s druge strane moramo i da pustimo. Da deca se razvijaju kroz svoje neke pokušaje, pogreške, razumevanje, iskustvo i tako dalje. Ali mi nekako mislimo da sad kao kad je neko psihoterapeut, da je psihoterapeut 24 sata dnevno. Ili ne znam, recimo mislimo da ako nam je otac ili majka profesor stranog jezika, da ćemo savršeno govoriti taj jezik ili ako je... Da nema poštapalice, nema policajac, da nećemo nikad napraviti saobraćajni prekršaj ili slično. Ne znam, možda. Kao crveno. Da, stop. Da. No, teško je isključiti taj glas psihoterapeuta i taj poziv u stvari, staviti ga na hold, na pauzu. Ja znaš kako je nekad jedva čekam. Ja nekad jedva čekam taj deo dana, obzirom da smo u ovim ulogama određeni deo dana. Nekad i prija, iskreno ti kažem, baš mi prija da, što kaže Hristina, budem svoja. Da ne moram da budem uvek onako odraslom koji analizira sve kako okruženje kaže, nego prosto da nekad dozvolim sebi, moje deca su videla mene i kako zaplačem i kako sam ljuta, mislim prosto moramo davati dozvolu na čitav spektar emocije, tako da su me videle prosto i u tim nekim stanjima. Naravno nisu oni moji roditelji, ne očekujem ja od njih da one rešavaju moje probleme, ali da me vide, da podelim sa njima iskreno i autentično kako se nekad osjećam, apsolutno. I kako je to kad je mama ljuta? Pa, obično, mislim, nije kao da se dere i to, nego nekako dobijem silent treatment. Malo me ignoriše, ali onda posle pričamo i bude sve okej. Priča je uvek važna. Da. Dobro. Da, viš kako moje dete mi da prostor da se stabilizuje malo u svojim emocijama, pa onda i ona je to nekako, tako da mi je to baš lepo. Ja ne mogu da zamislim Kristinu kao ljutu. Ikad ljuta? Pa jeste ljuta, ja sad ne znam šta ja radim u tim situacijama, zato što ne znam, nekako kad je ljuta, onda je ja izbegavam isto. Tako da to jednostavno se pusti. Znači ja dobijem silent. Da. Ona kad je ljuta, ja se ne znam, zato što nekako samo pustim da prođe to vreme i onda se ja povučem. Tako da ne bi rekla nešto pogrešno, da ne bude posle ja kriva. Zbog tebe, ali reci, ne zato što, pre svega zbog toga što si ti, imaš malo preveliki standard kad je u pitanju to nema veze sa mnom. Znači, u tvom nastajanju učestvovale su dve strane, genetski barem. Tako da, s obzirom kada je Petra u pitanju, stvarno mi nije bio težak posao zato što ona nosi u sebi tu pretpostavku krivice. I onda je zaista osetljiva i na pogled i na povišen ton. Znači, ona je prosto dete koje ne zna šta znači fizičko kažnjavanje. Ali, što kaže Hristina na silent treatment, to je za nju kao svet se ruši. Baš zbog toga, oko ove, što vam je rekao, jedinica. I onda je to sve akustično, sve odzvanja. Šta god da se nama dešava, njoj to nekako deluje, lako je da poveže sa sobom. I onda zbog toga kažem, strašno mi je važno postaviti granice. Ok, ako si ljuta, verovatno je nešto njeno. Što mora se povezujem sa svime što je njeno. Iako bi to bio moj prvi impuls, pošto sam ja ovde najmlađa i najslabija karika. I onda se ona tako povuče, jer bi inače pokušavala da popravi stvari. To ti je prokletstvo jedinaca.
I kako znam. Hristina zato ode kod sestre, da me ogovaraju u sobi i to je meni skroz okej. A to je to kao kad razgovaraš sa sestrom nešto nije u redu. Da, to je ono što sam rekla sestrama. Znam ja da sam ja tema, ali meni je to potpuno okej. Treba da slobodno Pa negde. nisi uvek. Postoji nešto što je najčešće mamina rečenica. Pa ima sredi sobu i volim te. Wow, pa to je lepo. Yes. To je baš lepo. Ali ja A zamisli redosled volim te sredi sobu, to je najbolje. Da. To je. Ali ja sam isto tako naučila i sad govorim ljudima onako često da ih volim, samo tako i eto, mislim tako i od mame sam to naučila. To je velika lekcija, mogu ti kažem, kao neko ko je zapravo i godina kao tvoja mama. To u naše vreme reći takvu rečenicu nije bilo baš tako lako. Ja imam često tu potrebu i nekako šta god daje, kakav god je moment, volim to da kažem. A volim da kažem i da sredi sobu. Pošto ja malo, tako, sad je ta faza, Anđela je izašla iz te faze, ali sad je ona malo u fazi kada uživa u svom, ajde da kažemo, kreativnom haosu, ali sam naučila da prihvatim da moja i njena percepcija nisu možda uvek, ne moraju da budu iste. Tako da malo je puštam da istražuje tako kako soba treba da izgleda, ali onda u nekom trenutku malo izgubim tu percepciju i onda kažem, ovo više ne može, soba mora da se sredi. Tako da, Petra, kad čuješ, baš sam ja sad rekao u naše vreme, u moje vreme, jel te nervira to? Čuješ to nekad u moje vreme? Pa čujem. Kako ti zamišljaš to vreme? Pa kako je to vreme predstavljeno, ja stvarno to zamišljam kada je bilo, ima ne znam, pre 200 godina, mislim kako si to predstavljeno. Živjeli smo u crno-belom svetu tad, nisu postojale boje u našem. Da, tako ja zamišljam, mislim, zato što nekako mislim da znam da je popuno to od tada kad su oni bili naše godište, do sada se totalno svašta se promenilo, ali mislim da oni misle da mi uopšte nemamo tako neko iskustvo od tada i osjećam se ko da je razlika između nas mnogo veća nego što bi trebalo da bude. Nego što jeste. Da. Kako ti zamišljaš ta mračna vremena? Pa ne znam, iskreno, isto tako nekako zvuči tmurno, ali onako dosadno. Dosadno i tmurno. Zašto smo vas zvali uopšte u ovaj podcast? Pa ne, mislim, ima i lepih priča, ali kao, ne znam, nekako kao da je sve bilo onako strogo i kao nekako da nisu imali slobodu kao što mi imamo, recimo. Ja mislim da oni to malo predstavljaju više lošije nego što jeste bilo, da bi se nas nekako naučili šta trebamo da više cenimo, ali to misliš? Da, nisam znala kako prevedem. Ali da. Da, možeš baš da pitaš Hristinu o percepciji oko telefona. Da, znači, dobro. Zato što stari, mislim, nekako si stara, ali nema veze. Stariji od tebe, što možda bude i 5 godina. Uvek kažu kao, u naše vreme, kao, nismo, koristili telefone, mi smo išli napolje i tako da, mislim, idem i ja napolje, ali ja mislim da nemaju pravo to toliko da pričaju zato što u njihovo vreme nisu postojali telefoni, ta tehnologija, ali oni se ponašaju kao da su oni izabrali, kao da su imali izbor telefon ili bez telefona i onda su kao oni izabrali. Smo pobedili kao samim tim što smo izašli. A nismo ni imali taj. Recimo, mislim, volila bi da vidim kako bi se oni ponašali kao u njihovim godinama da su imali pristup ovim telefonima. Imali smo pa smo sedeli na zamrzivaču, onom velikom, znaš, i pričamo. Podignemo, sakrijemo se negde ili mašini za veš, uzmemo telefon, okrenemo i s drugaricom sat i po. Pa da. Nema, pa smo imali i delili smo taj, fiksni smo delili sa nekim. Jeste, i onda čekaš da se završi čekaš da ti se slobodi veze. Da. Tako da to ti je komunikacija u suštini. Mislim, da, bili smo gladni komunikacije i to je isto, samo je bio kanal drugačiji. Pa da. Da, ne znam, mi smo se jednostavno navikli na to. Mi smo tako, smo odrasli, nismo odrasli kao oni i to je popuno, ne može da se uporedi, pošto smo mi naviknuti na to, na telefone i sve. Da.
Mislim i vi ste sada. Da. Nekad smo i gori od vas. Što otkrivamo to. Ono što si rekla, što smo bili gladni i sada kada nam je to u pravu si, sada kada nam je to dostupno, ja znam nekad milenijalce koji su više, imaju screen time od Gen Z-evaca. Ja da vam ne pričam moj screen time kakav je. Verovatno gori od vašeg. Ali kao što kažu prokletići, jasno je meni, porodicu ne možeš da biraš. A i ne moraš. I to što ti to da kažeš je istina. Ne moraš i ne možeš. I ne moraš i ne možeš. A šta još kažu, nekad mi se čini, ovo su baš srca, nekad mi se čini da me ništa ne razumeš i nekad mi se čini da me sve razumeš. Da. I to baš oslikava i odnos roditelja i dece. Da, to je istina. Ali zato vi imate jedan tajni jezik, šifrovan jezik. Da. Šifrovan jezik gde možda nešto razumeju, možda nešto i ne razumeju, ali ajde da, to ste sigurno gledali na TikToku, ajde da se baš igramo toga, ali da im damo vremena da razmisle. Eto i obe su uzele notes s telefona u isto vreme. A evo mogu ja da kažem jednu rečenicu da vidim znači, one će da pokušaju da odgonetnu ili da pogode šta znači te reči. Da, ali pustite ih nek se pomuče i pustite ih nek malo i obrazlože zašto tako misliš. Mi? Oni? Aha, okej. Dakle, kviz jedan pravimo. Ajde. Kako ćemo da počnemo? Ajde, jednu Petra ti, jednu ti Kristina. Kao reč. Ili izraz. Mogu da kažem u rečenici da iskoristim. Ajde prvo bez, pa ako im bude trebalo pomoć. Rečenicu. Da, to je već pomoć, to je već 50-50. Paci, samo reč. Kukt sam. Čoveče. Umoran sam. Ne. Kukt sam. Da. Kukt kao kuvar. Slušaj ovako. Ja rekao, da, možeš i ti u isto vreme. Slušaj, kukt sam. Čekaj, je li kuvanje u pitanju? Pa kukt ili kukt? Kukt sam. Kukt sam. Čekaj, vidi ovako. Gotov sam. Pa, obrađen sam, kupljen pa sam. tako nešto Gotov sam ali kao... Ajde daj primer. Pa na primer, ako ima neki test i ti nisi učio, pa kao, baš sam kukt. Pa to, gotov. Da, pa to možda bude gotov, možda da. Pozitivno mi je kao... Nadrljao sam. Pa tako nešto, da. Spržen sam, ne. Da, pa tako se prevodi. Pa to su sve, ali dobro. Lepo. Ko je onda poen za Alex? Dobro. Kristina, izvoli. Ja imam jednu. Touch grass. To ne znam. Touch grass. Baš si dala Touch teški. grass. Ona nam nije Ajmo neke olakšala. asocijacije. Šta mi to moglo biti? To baš nisam čula. Pa baš je komplikovano. Sigurno sam da postoji neka jednostavnija reč. Mnogi sam čula, ali ovo nisam. Touch grass je šta bi to bilo? Kao pao si na... Spustio te? Ne. Ja priznajem da ne. Touch grass. Evo, ja se Pa mislim, bukvalno rečenicu. Pa eto, na primjer, go touch grass. Idi pipni travu. Da. Go touch grass. Uvredljivo je. Pa, kao idi tamo prošetaj. Pa ne baš tako, ali... Ajde idi pomiriši travu malo. Kako bi ti rekla? Pa... Urazumi se. U kojoj situaciji bi ti to rekla nekom? Otrezni se. Pa recimo, ako je neko onako, to je isto vezano ovako za telefone ili to, ako je neko se previše recimo udubio nešto ili recimo za nekog seriju pa za nekog lika i onako u komentarima nešto piše i to je samo kaže go touch grass kao idi napolje. Pa to, resetuj se. Onako parasocial, onako si opsedno na telefonu. Uđi u kontakt sa realnošću. Da, praktično to. Vidiš, dobro. Lepo, ajde ovde 0 poena za mame, žao mi je. Kristina je bila na tragu. Bila sam ja tu, ali dobro. Ali vidiš, to smo vidjeli kako ne može da se probije tako lako i kada, tako sam se ja mučila oko cringe-a. Kad je počelo, ona nikad nije htjela da kaže jeste, to je to. Iako smo mi imali svoje reči i znamo što znači cringe, ali jednostavno... Ali Boga mi sad i mi koristimo tu. Jednostavno oni misle i žele da veruju da je to nepodobno s naše strane. I kao nije to. To je na tragu, ali nije baš. Tako da malo ima i do toga. Ne možemo, drugim rečima, poenta je da ne pogodimo. Znaš, kad bi pogodili, kontaminirali bi reč. Uprljali bi je. I prisvojili biste je malo. Ušli bi u njihov svet, pa bismo vam malo poremetili vašu komunikaciju. Dobro, ja sad. Ate and left no crumbs.
Ok, mi to znamo šta si ti nama rekla sada. Međutim, stvari o prenosnom značenju, odnosno upotrebi šta... Ne ostavljaj trag za sobom, ali... Ne, ate and left no crumbs, znači pojeo je. U smislu, da tako je dobro odradio da nema dalje. Aha. Nema da jedeš kao Nema dalje. Nema, be perfect kao. Toliko je odradio da nije ostavio ni mrvice. Ne da je odradio, nego... Kao pokidao je. To znam. Vidiš, a nije ovo Crumbs i ostavio oko sebe haos i to ništa, nego dobro, super, eto. Nema šanse da bi to znam. To mi je prekomplikovano za ono što treba da se kaže. To znam jer ipak 2 tinejdžerke. Da. Imaš više resursa za edukaciju. Ali to je baš skrivanje. Skrivanje je nekako nekih stvari koje mogu se kaže jednostavnije, ali dobro, nema veze. Idemo dalje. Šta to još mi ne znam? Dobro, ovo je lako, mislim da ćete ovo znati. Spill the tea. To je lako. Pa isto je ovo nešto što se poigrava. Ja mislim da znam. Vidio se. Spill the tea znači reci ono što ne bi trebalo da se kaže. Da. Od prilike, da. Od prilike ili jeste? Otkri nam tajnu. Da procuri kao istina. Dobro da kažem lore drop. To ne znam. To je dobro. To je neki reči na srpskom. Viš kako Hris kaže dobro. Hris mi zvuči kao na ćirilici reči. A to ne znam šta je. Iskreno odmah priznam. Lore drop. Kako? Lore drop. Lore drop. Da. A čekaj, mogu da ja nešto pitam? Kad koristiš to reč, da li cijela rečenica, na primjer, vas dve komunicirate, da li cijela rečenica mora da bude na engleskom da bi ti to upotrebilo? Ne. Ili ti to kombinuješ sa srpskim? Pa može nekad, pa ne, sa srpskim može da se to skombinuje. Lore drop. Ajde reci mi jednu rečenicu na srpskom gde se koristi to lore drops. Njegov, dobro, mogu samo da iskoristim lore, zato što lore može da se koristi samo. Ok, ajde. Njegov lore je jako komplikovan. Energija, aura? Ne. Ja zato kažem ni ne pogađam. I onda kao, na primjer, ajde, kao lore dropuj. Lore drop? Njegov lore. Ili recimo ako neko ističe nešto onako šokantno i onda kao kako je ovo lore drop, ono. Pa kao prljav veš. Čak je jezikom se bavi, ja mislim, bacili ste nas. Ne. Što se dešifruje? Sve na Marse otišli. Znači, Bernu ne bi bilo lako. Baš, taj lore drop, ne. Taj lore drop je ona, baš mi se to... Ali taj tvoj lore. Sad analizirati dropuj taj lore, čoveče, ajde. Ali možeš da dropuješ lore? Možeš, ali ne možeš da baciš. Aha, nego moraju drugi da ga, kao... Pa mogu ja da lore dropujem, na primjer, tebi. Ok, ajde. Da pričaš više nego što bi trebalo da se priča. Pa... Da otkrivaš više nego što bi trebalo da otkrivaš. Da, tako otprilike. Znači, ovo je kao progovori, ajde, ne procuri, ovo je... Kao moram ti lore dropujem o nekome. Kao oversharuješ. Da ti kažem više, da ti kažem nešto o nečije, kao na primjer, prošlosti. A kao nisi morala i nije prikladno, ali si ipak... Samo izvini, Petar, što prekidam, zamišljam nas da nam dođe Gen Z na psihoterapiju. Pa ne, preveli bi oni, evo, oni su sad preveli, ne bi nikad ne bi upotrebile to, ali da li to onda znači da bismo izgubili, znaš, nešto od onoga što njihma cela ta reč, čitava ta konstrukcija znači, odnosno kada bi preveli, kada bi morali da nam prevedu. Pa to, zato i to je velika stvar za terapeutu, zato što se mi generalno bavimo tim neprobojnim granicama, ka različitim kontekstima, kulturama, uzrastima. Ovdje sad vidimo, bacate barijere prema roditeljima, znači nas dve vas gledamo prestrašene, mislim, da li, šta, koji je to jezik? Mislim, znamo šta ste se upisali u školi da učite, ali ovaj jezik... To je moć koju imate. Super moć, da. Subkultura njihova. Imamo li još nešto? Iako može samo teže i teže. Imam ja nešto. Sad ću vidim nešto što je teško, onako. Aha, ovo je bilo lako. Imam ja jedan. Evo, zađemo. Da recimo možda mog. Dobro. Ili mogd. Da. Mogd. Ok, dobro. Da, mogd već ima smisla. Ne moramo mogd. A iskoristi rečenici, sve rečenice. Pa recimo, mogu da kažem da si ti mene mogovala. Jesi čula? Zašto si je mogovala, Aleksandra? Čak i da razumem. Treba mi vreme da shvatim kojim jezikom mi govori.
Jel A niste tebe mi to Kristina nikad mogovala? Te mogovala ja. Nikad mi to nije rekla. Čekaj, važno je da Možda čujem. sam ja tebe Pa, mogla. Da, Aha. možda pa zavisi od ljudi. Kada neko vidi da, na primjer, dve osobe stoje jedna pored druge, jedna drugu moguje. Na primjer, i sada ja vidim neko, na primjer, neki Stavljaju u drugi par. plan. Ja sad vidim neki par na ulici i ja kažem kao jo vidi kako on nju moguje. Ili ona njega moguje. Da. Pa i dalje Zaklanja. mogu da osmislim dosta stvari koje bi to značilo. Ne znam šta konkretno. Ne Pa, moraš na da znaš primer. nekoga da bi rekao da mogu. Aha, dobro, to se vidi neverbalno. Ok, to je sad Ili recimo na školskoj slici, pošto je bilo skoro i ti komentarišeš i gledaš na slici i recimo kažeš ono da sam ja mogovala ili da je onaj mogovao ono. Se sećaš kad si objasnila? Mislim, nisi to rekla, ali... Ali si ti jesi zaključila da praktično, sam da. Zasenio. Pa, Stole the show. može se tako reći. Dominirao. Pa, Da, u suštini kao da je lepši od da, lepši od... osobe pored ili od druge Kao ove, osobe. pa zasenio, ali vidi, Pa mi sve vreme zasenio. mi sve Da. vreme govorimo, ali nije to Zasenio to. se. Nije to. Govorimo, ali nije prevodivo. Da. Zato što je ovo neki, to neka instant stvar. Vrlo je važno, kao što smo shvatili sada iz ove naše igrice, da je to neprevodivo. Da ostane uverenje za njih da je neprevodivo. Si imala još Imamo jedan još? težak? Da, možda ima i kada imaš jednu osobu pa kažeš ona mi je baš op. Taj Op, se da. da. To sam nešto nedavno Saša, čula. kao što vidiš, Stani. nismo Baš se mi je spremile. cool. Ne, ovo op Što sam ništa. čula nedavno, ali nisam, vidiš, nije se Znam 3 zapamtila. od 10. Ali zapravo je to kao skraćeno od reči. Da, skraćeno Kao reći koje pravilno. vrati Nešto znate. person. Nešto person, ne? Nije skraćenica, nego kao reči. Da, mislim. reč je ona skraćena. Da, Jedna kao reč. bzvz Jednu i reč koju slično, znate. da. Vrv. Ne. Dobro. Ne, Evo, dobro. evo. Ok, BZV. opt. Baš mi je ona šta? Op. Op mi je. Op. Ok. OPP. OPP. Opposite. Ne, čekaj. A šta si rekao, upotrebi u rečenici? Pa i kao ja neću da idem tamo, bit će ona mi je op. Predajem se. Ne znam. Kao, dobro, op je kao kada nekoga ne voliš, pa kao ona mi je op. Da, to je od reči, ja Opposite. mislim. Pa ja sam rekao opposite. Opposition. A nije. Nije, Osim- oni su da. rekli kad nekog ne voliš. Da. Pazi, to nije opozit. Kada neko Opozit ne voliš, možeš i da pa ti je kao gotiviš. op. Ja imam puno prijatelja koji su totalno Od suprotni čega od je mene, to? ali nije op. Pa ja mislim da je od opposition. Opposition, pa dobro, nismo bili tako. Suparnik, kao Suparnik, A, da. okej. Frenemy. Da, tako nešto. Pa dobro. Znam šta je frenemy, to Frenemy, znam. da. Ali dobro, to Ovo je... malo bilo nije poražavajuće. tako Ljudi. Nisam očekivala, Saša, baš smo Ne. poraženi smo. Ne, ali ajde da se pomirimo Mnogo smo stari. na kraju. Da, Šta smo mi vama? Neki hodajući biblioteke, pre muzeji nekog vremena, a? Šta je? A kako se vama sviđa naš jezik? Kad je neko tako, recimo, elokventan kao Saša koji govori Kao 300 Kristina, koju jezika. ja kao na onim prokletićima ponekad ne razumem. Evo, prikazat ću kako se ja nekad osjećam. Friedrich i ove matematičke formule. Znaš da smo se mi, ajde kažem, pomirili dva naša sveta i našli neku zajedničnu, između dva kruga pa nađeš onako sredinu koja spaja ta dva kruga. Imamo neke stvari koje obe volimo zajedno da, mislim, nas 3 u stvari. Volimo da idemo u pozorište, volimo da idemo na koncerte, dobro bioskop, to mi je nešto što se podrazumeva. Volimo da idemo, da putujemo i da upoznajemo različite kulture, hranu, ljude, tako da, eto, nije nas sad mrzelo, 2 sata smo stajali ispred Partenona, ja mislim da uđemo, Da imate zajedničko iskustvo. osjetimo, da vidimo, onda smo uzeli ono unutra i možda čuješ istorijski, tako da nalazimo neke način. vanvremenske stvari. Upravo to. Naravno. Mislim da ne treba biti previše pesimističan i ja to inače ne volim kada tako neko, ne znam da li ste slušali, ima dosta posmatranja da su ove generacije sada, ne znam, nekako baš im se daje dosta negativnih konotacija i epiteta. To baš nije tako. Mislim, evo ja vidim u realnosti da nije tako. Ću da kažem, postoji njihov svet, naš svet, što je okej, ali tačka spajanja. Koji se i tekako povezuju. Šta mi volimo da radimo, odnosi se i na prošlost, i na istoriju, i na čitav spektar nečega što nije samo sada. Kako je to kod vas?
Meni se baš sviđa, da, meni se sviđa ovo kako je dekonstruisala te naše jadikovke o tim teškim vremenima i kako je uspela da to relativizuje i da kaže, ma ne, to je samo perspektiva i da nekako se zaštiti od tih priča strašno, kao da treba da, mislim, svako vreme nosi svoje probleme, što kaže Aleksandra, tako da i oni plivaju u svom vremenu i verovatno da su pobednici izazova koje im ovo vreme nudi. Tako da mislim da tu možemo mi da budemo možda generacijski to može da postoji, kao ko je to da upadamo u neke kompeticije, šta ćete vi svi sa vašim znanjima, da ste ušli u naše vreme, ali nećete ući, što ima veze. Ne biste se snašli, ko zna šta bi, svako bi vas preveslao, svako bi vas nešto vrlo lako zvuči kao neka roditeljska simbiotska kompeticija, takmičenje, što mislim da nije baš dobro razvojno. Da. I ajmo sad jako kratko da dopunite rečenicu. Dobro. Ja da sam moja mama, nastavi rečenicu. Kratko. Ja, moram da razmislim sad. Može Hristina prvo? Može. Hristina, ja da sam moja mama. Kupila bih sebi nešto. Dobro. I deci. I koja ima zarađuje da priušti sebi. Eto. Dobro. Ja da sam moja mama. Mislim da bi bolje bilo otputovala bih negde, ali dobro, može i ovo. Ja sam moja mama... Naučila bi da kuva. Pa, dobro, promenila bih stil. Dobro. Otrovne. Hristina, ja da sam u njenim godinama. Imala bi bubuljice. Dobro, to je nezgodno. Imala bi disproporcionalno telo i gledala bi samo, morala bi da slušam razne neki, da se smejuljim i kad mi nije do toga. Raznim tetkama, ne zahvalim na savjetima, ne tražim. Živjela bih više. To šta? Da si šta? Da si mama. Uživala bi više od koga? Živjela bi više. Aha. Nekako... Znači, živjela bi... Znači da mnogo radimo. Evo, složila se izlaziš. Kako se promijenim stila? Pa da bih ja mogla isto da oblačim tvoje stvari, neke. Mi se volim ko ti brani da je oblačio prelepe stvari. Pa misliš da mogu tako da izađem sa drugaricama naprijed? Da, mislim. Ili sa mravima iz 3. epizode podcasta. Dobro, izvini, kupovat ću više belih majici, više farmerkica. Pa dobro, hvala. Begi farmerkica. Aleksandra, ja da sam u godinama moje ćerke. Ja da sam u godinama Hristininim, zauzimala bi se za sebe pred autoritetom. Kako bi završila rečenicu, mama, hvala ti. Na svemu. Pa da, što je to? Ne, nešto specifično. Bravo, to je kao da si bravo, mama. Mislim, kada recimo uporedim, kada čujem recimo neke drugarice ili drugare kad pričaju sa svojim mamama, nekako kao da pričaju, ne znam, kao da nisu onako bliski uopšte i kao da pričaju sa nekim nepoznanikom ili nekako nemaju tu ljubav i tu bliskost, ali ja to imam sa mojom mamom. Da. I nekako da su stranci, nekako profesionalno onako pričaju, nemaju nekako tu bliskost. Biraju reč. Da, formalno. Biraju reči, da ne kažu nešto pogrešno. Da. Ali ja to ne moram da se pravim i normalno pričam. Mama, hvala ti za slobodu. Stvarno? Kako? Pa da, pošto mi daješ slobodu, nekako da... Jesi ti raspuštena? Kako znaš da si slobodna da nisi raspuštena? Znaš? Znači? Pa koja vrsta, baš sam fascinirana sam time što si mi rekla, pa me samo zanima da ljudi shvate koja je to sloboda. Pa što nisi onako stroga, mislim, toliko nisi mi dala, nisi mi branila. Hoću da kažem neko ime, ali ne želim da lore dropujem. Kaži. Da, razumem, hoćeš da... Joj, Peki, nemoj tako. Da, hoće da poredi, da kaže... A to je ti si pitao, pa si zato poveo u asocijacijama, da pitaš da li vidiš da vaše mame nešto rade drugačije, bolje nego drugi. Znaš, pa to je navelo samo za to poređenje u kojem neće da izgovori, ali je jasno da u tom kontekstu je lakše da shvati. Meni je Hristina istora za odnosu na neke druge roditelje. Na razumevanju. Mislim, znaš, to je... Da, pa imam nekada kada sam, na primjer, okružena drugim mamama duže vrijeme i ne vidim svoju mamu duže i onda samo jednostavno razumem, shvatim, samo želim da se vratim. Da, zahvalna sam. Zahvalna sam. Isto znam, dešava se, to je prirodno. Da
poredite. Mislim, nemoguće je da ne poredite. Htjela da kažem da sam zahvalna to što imam, na primjer, neke drugarice koje kada pričam sa mamom čuju i onda budu kao, a jeli ti joj baš sve govoriš, kako možeš to sve da je kažeš, a ja nekako sam zahvalna što mogu baš sve, bez Cenzure. Da, Bez filtera. Bukvalno, lepo, no TMI. Kristina. No TMI. Da. Eto, njih dve se lepo nadovezuju. Ja onda mogu da kažem da to je ta iskrenost, to je ovo što kažem, koliko god mi se ne sviđa to kad se na mene ostravi, ali znam da ću dobiti necenzurisano i za neke druge stvari koje su važnije od toga da li se meni dopada šta će da mi kaže o nekoj situaciji našoj svakodnevnoj. Da, i razbijemo tabu da je bliskost samo šarena, ružičasta i divna. Da. Na čemu si ti njoj zahvalna, Kristina? Na svemu i svačemu, međutim, da, viš kako odgovaram isto kao i ti, ali to treba da bude specifično nešto što ćeš razumeti. Nekako sam zahvalna na tome što mnoge stvari me uči. Znači, ume da nosi vrlo ponosno i inspirativno sve ono što ja nisam. Evo kao što je sad vama rekla da joj se ne sviđa moj stil. Tako da ona nema potrebu da sve što govori iskreno, nekad da bude bolno. I onda me uči da neko ko je tako iskreno zainteresovan, upućen, informisan, to može da ti kaže nešto ti se ne svidi, da to tako bude pitomo, nežno, dobronamerno. Mislim, nikad nisam slušala, ti si me naučila da kritika može da bude tako i predivna. Kako ti ovo zvuči? Pa, ne znam da li kako ovo da shvatim. Pa po zahvalnosti, ja mislim. Da, pa zahvalna sam ti što si tako lagano, iskrena sa mnom i tvoja iskrenost prema meni, to što meni kažeš ovo mi je bez veze, znači bit ćeš iskren da mi kažeš kad si ti u problemu i kad je tebi nešto loše. Što se, znaš, tako da okej mi je taj... Lepo. Tvoja zahvalnost, Kristini? Ja sam zahvalna Hristini kao duploj vodoliji. Da unesemo i to, što da ne? Šalu na stranu, zahvalna sam je što mi daje dozvolu da radim stvari svojim tempom. Znači ona jednostavno ima neki svoj tempo, ona nema hurry up, tako da nekako dobila sam, učim od nje, mogu to otvoreno da kažem, učim od nje da je okej raditi stvari sopstvenim tempom i na svoj način, da ne mora sve da bude brzo, tako da definitivno me uči strpljenju. Znate već moju boljku. Spominjem je iz podcasta u podcast, ali mislim da kako vreme prolazi da mi je ovo strpljenje bolje sam u tom polju, čini mi se. Drago mi. Hvala ti. Kristina je onako mirna jedna energija, tako da. Da. Sjajno, polako, samo lagano. Njoj samo polako, samo lagano. Završavamo sa zahvalnošću. Ja bih vama da se zahvalim. Jako vam hvala na vašoj energiji. Definitivno ste unele neku potpuno novu dinamiku u ovu našu 9. epizodu na Savršene seanse. S tvojim vizualima smo nekako od prve epizode, a Kristina, može neke animacije da ukaže. Naknadno da nam se uključiš. Pa da ti ukrademo onda kao što smo možda tebi neku da vam ukrali pusti, da vam prokletiće. Vidiš ovo, nesavršeno, ti se sviđa, možeš da nam malo razrađuješ ove naš Možeš da nam malo identitet. razradiš intro. Pa mogu. Kako ih angažujemo? Zahvalna sam što nije bilo previše X-a. Znači da smo zaista bilo onako ušle u proces otvoreno. Nije bilo, ja sam očekivala više. Pa ćemo epizodu iseći na 4 minuta ukupno da traje. Kad se sve cenzuriš. Kad vam pošaljemo da kažete A to, Da. šta ćete se katati. Zahvalni smo i vama što nas pratite. Ostanite i dalje sa nesavršenom seansom. Hvala mojim gošćama. Ja vas također pozdravljam. Moje ime je Saša Simić i hvala što ste gledali još jednu nesavršenu seansu o roditeljstvu, o tinejdž danima, o kodiranim jezicima i bliskosti i zahvalnosti. Like, share, comment, subscribe. Da. Saša, hvala ti što si podržao našu stranu ovde. U onoj strašnom izazovu, onaj kviz bez tebe bio bi nemoguće.